Evo nas sada u Kragujevac plazi u prodavnici Stilos. Ovde ste uglavnom navikli da kupujete Samsonite program, Parker ili Waterman, ali želimo da vas podsjetimo da je Stilos multibrand prodavnica koja je generalni zastupnik preko 40 svetski poznatih brendova. Ono što je trenutno novo i aktuelno u prodavnici Stilos jeste kompletan školski program i ovde zaista možete naći sve ono što je vašim klincima potrebno za školu. Naravno, poznati brendovi su u pitanju. Evo, kao što vidite, tu su Carioca Flomasteri, poznati italijanski brend. Naravno, imaju Carioca Bojice, Penkala i sve ostalo, Rotring Šestari, pa potom Jump, to je Stilosov brend, ali veoma kvalitetan i imaju zaista sve što vam je potrebno. Evo, ovde su tempere, takođe veće Jump tempere, ali tu je i Aero, poznati slovenački proizvođač opreme za školu, pre svega Bojica. Pored toga, želimo da vam skrenemo pažnju na veliki izbor rančeva poznatih brendova. Tu su Paso, Jump rančevi, potom Disney rančevi i zaista imaju mnogo modela za sve uzraste. Evo jednog zaista fantastičnog, ali ovde možete naći i ovako jedan malo klasični ranac. Pored rančeva, ovde ćete naravno naći i pernice istih proizvođača, koje izgledaju ovako, to su futrole za olovke, ali i kompletne opremljene pribore Carioca koji izgledaju ovako. Pa sad izaberite šta je vama potrebno. Naravno, ovde imaju i Aero vodene bojice. Tu je i plastelin, nezaobilazni, kao i glinamol, od koga možete da napravite svašta i to će vam verovatno biti potrebno. Ali ovde imaju i veliki izbor zaista kvalitetnih svesaka. U pitanju su blaseti sveske. Evo vidite kako izgledaju, dakle vama kvalitetna omotnica sa ovim sjajnim aplikacijama, kvalitetna štampa i kvalitetan papir i ova sveska staje 67 dinara. Evo imate istog proizvođača, nešto jeftinije, sveska 52 dinara. I naravno imate i ove velike sveske čija je cena 81 dinar. Ukoliko želite da kupite ukoričene sveske, one staju 86 dinara i izgledaju ovako. Eto, to je ono što možete naći u Stilosu. Naravno, imaju još puno toga, još rančeva. Evo, ovo su neki malo drugačije dizajnirani Paso rančevi. Rekao bih na kockice. To tako izgleda, kao što vidite, nisu ni skupi. Ovaj staje 2190 dinara i zaista je lep. Moramo da kažemo da su svi rančevi anatomski, obzirom da su poznatih svetskih proizvođača, i da vam skrenemo pažnju na veoma kvalitetne, lepe, klasične Samsonite rančeve koji takođe mogu biti školski rančevi, ali ovde imaju i tačnije rančeve za dečake, kao što vidite NBA, Spider i sve ostalo. Pored toga, pretpostavljam da će školarcima za matematiku biti potrebni digitroni. Ovde imaju kompletnu gamu Casijevih digitrona, bez obzira da li vam je potreban neki ovako jednostavan ili ovaj koji je zapravo računar u malom i može da računa sinus, kosinus, tangens i sve ostalo. I želimo još da vam kažemo da je velika akcija vezana za kompletan školski program ovde u Stilosu od 25. avgusta pa sve do 10. septembra i da su cene više nego povoljne, pa iskoristite to, a mi ćemo vam pokazati još nešto. Ovde u prodavnici Stilos i dalje možete naći najveći izbor Samsonite kofera, a Samsonite je jedan od najpoznatijih svetskih brendova koji proizvodi veoma lepe i kvalitetne kofere i pored toga kofere svih dimenzija, pa recimo ovde možete naći ove cabin size kofere. Za one koji lete low cost avio kompanijama, oni znaju šta to znači, zapravo ove kofere možete poneti sa sobom u avionsku kabinu i ne morate dodatno da plaćate prtljag. Konkretno ova je dimenzija 55, 40, 20, a imaju čak i one dimenzija 50, 40, 20 koji su vam recimo potrebni za EasyJet aviokompaniju. Ali ono što je trenutno aktuelno kada su Samsonite-ovi koferi u pitanju jeste velika akcija koja traje sve do kraja avgusta i koja na sve ove kofere odobrava popust od 20 do 30%, konkretno na modele All Directions, Base Hits koji izgledaju ovako
i recimo na jedan ovakav model, takođe i na neke od modela poznatog proizvođača American Tourister. Eto, to je ono što možete ovde da nađete, jednostavno iskoristite priliku da po ceni niži 20 do 30% kupite sebi jedan lep i kvalitetan Samsonite-ov kofer. Present has no ribbon. Your gift keeps on giving. Pored velikog izbora Samsonite kofera koji su trenutno na akciji, ovde u Stilosu ćete naći veliki izbor muških poslovnih Samsonite torbica koje su veoma kvalitetne, lepe i vrlo funkcionalne, ali i većih poslovnih torbi i torbi za laptop. Pa ukoliko vam je tako nešto potrebno, dođite do Stilosa i odaberite jedan od ovih zaista fantastičnih modela. Evo, imaju i jedan ovaj casual u recimo ljubičastoj ili crnoj boji. Pored toga, želimo da vam napomenemo i da vas upoznamo sa još jednom akcijom u Stilosu. Naime, ukoliko kupujete karticama Erste banke od 15. avgusta do 15. septembra, na sve što kupite imate popust 10% upravo ovde u Stilosu. Ono što još želimo da vam pokažemo u Stilosu jeste Waterman i Parker, ekskluzivni program za pisanje. To su jako lepa penkala i ekskluzivne olovke, nešto što je u svakoj prilici prikladan poklon, pa ukoliko vam tako nešto zatreba, svratite do Stilosa. Dragi dame, ono što svakako ne smete propustiti jeste trenutno aktuelna velika akcija u Stilosu kada su u pitanju ekskluzivne torbe Donna Karan New York i Furla. Naime, popust je od 10 do 50%. Pa ukoliko želite sebi da priuštite nešto tako, svratite i odeberite jedan od zaista fantastičnih i ekskluzivnih modela koji su trenutno na ovom velikom popustu. Pa šta da vam kažemo, Kragujevac Plaza, Stilos, dođite i iskoristite sve ove sjajne popuste i akcije. She's up all night to the sun, I'm up all night to get some.